केस हुए अभी। ओ ये पासिटिव माय जरा लोकसभा यसली कशमे ने इधर आवलो a ono je unuka u te dve ruša. Ova malecka što je u belom. A ono što je izlazi, aha, aha. Ovaj je muž. Dobar dan. Moment. Dobar dan. Pa je sme mlada da izlazi iz kuće? Ne sme mlada. Idi u kuću, ja vidim moja dve ruša. Da, kuma je stigla. To je kuma, jeste. A ovo je komšiluk Katin, jel? Ne bi bilo da kad smo gledali da vidimo. A jeste. Kako je Kata komšinica? Odlično. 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 Prijatno. Zanimljiva. Vesela. Vesela, baš jeste. Pa, pa. I ja ću i bit će godine. Kaže jedan ovaj čovjek tamo nešto ranao, ja kažem, ljudi me mogu čitati. Samo li čem kod Ivan. Vidim njega se šešnjivo. Gdje si kumo? Kako je grada? Evo kumo! Ja! Džer džemere zlatnije! Čekaj, čekaj! Pogrešili ste! Kako si kumo? Niste na pravoj adresi, ja ne znam šta je, ba lajde, primit ćemo vas! Da vas pita jedno pitanje! Da li ima neko da je mazan za žar? Ja jesam! Prije sam, kako ćemo? Kako ćemo? Gdje si krila, druga? Gradimo bilo koju! Bilo koju! Thank you.
patio? Ne znam, to možete ne znam. Kača, ti platio diver, Kača? Na crne kesi. Ti platio, bate? Jeste, plaćeno. Pola, pola! Kako pola, pola? Pola ja, pola sve krva, ova pola on. Dobro, izvinjam se, izvinjam se. To je kod nas običaj, ali to je naročito Kosaraca. Kume, ništa tebe bez kume, pa ti pričaj. Ova, šta ću sad to? Ode, kuma, ova. Da, ni to nosi tam. I klon te treba. Tam, patrane. Pitamo pa. Ja sebe stavim, a ovo treba da... Ali ovo treba da... Čekaj! Ja udadam!
Dobro. Čekaju vas. Čekaju, Bog duhu čeka.